Nakon sve prisnijeg odnosa Aleksandre Nikolić sa Filipom Carem i Zvezdanom Slavnićem, Dejan Dragović je prelomio i javno ostavio svoju devojku. On je naveo da ne želi da toleriše besramno ponašanje zauzete devojke koja se zasniva na javnom flertu sa drugim muškarcima, iako je u par navrata saopšteno da to ne radi jer ga to povređuje. Aleksandri je saopšteno da ju je Dejan ostavio, što ona nije želela da prihvati, pošto je sigurno uvjetinu njihove ljubavi i to da ne radi ništa nemoralno. Iako su javnosti plasirali svoju ljubav kao vanvremensku, bez nesuglasica, u prethodnoj sezoni Zadruge u par navrata su dolazili do pucanja, što se ispoljavalo divljačkim agresivnim ponašanjem. Aleksandra i Dejan su tokom Zadruge 5 imali maratonsku svađu koja je rezultirala Aleksandrinim potpunim pomračenjem, pa je u naletu besa lomila sve pred sobom, a Dejan i sadrugari nisu mogli da je spreče. U jednom momentu to je čak Dejan zgrabio Alex i počeo da je nosi ka bazenu, pa nekoliko puta zamahnuo kao da će je ubaciti u vodu. Zadrugari su ih smirili, a oni su nastavili da se ganjaju po dvorištu Bele kuće. I nakon toga Dejan je pokušao da spusti loptu, međutim Alex je bila raspoložena za novu turu brutalnih svađa, a onda je ponovo počela da ruši sve pred sobom. Klošaru jedan, napuši se kurca, namerno mi ovo radiš, vikala je Alex. Ja sam zaslužio da me poliješ, šta sam ja tebi uradio, upitao je Dejan. Rekla sam šta mi se učinilo da sam videla, a ti me praviš lažovom, govorila je Alex. Ja sam ti rekao da tripuješ, ne gledam ni u koga osim u tebe, dodao je Dejan. Šta meni fali, pitala je ona. Ja ovo da budem neću, očigledno ti nešto fali, dodao je Dragojević. Jel se ja foliram, šta ćemo sad, rekla je ona i počela da ruši sve pred sobom. Sklonite se od mene, odbrusio je Dejan. Neću, dodala je ona potom.